Danas je mama spremila najmekše posne krofne. Baš tako, ove posne krofne su toliko mekane, mirisne i ukusne da niko neće ni primetiti da su bez klasičnih sastojaka. Pre svega u 350 ml mlake vode potopim 25 g kvasca, stavim kašičicu šećera, kašičicu brašna, sve to dobro promešam i ostavim da se kvasac aktivira nekih 10 minuta. Aktiviran kvasac prebacujem u činiju, dodajem pola kašičice soli, 30 ml ulja, kesicu vanilin šećera, 2 kašike šećera, 1 kašiku meda, narendam i malo koru mandarine, takođe dodajem i 2 kašičice ruma. Potom sve dobro promešam, krećem sa dodavanjem brašna. Ovo su svi potrebni sastojci koji čine ove posne krofne preukusnim. Ukupno će vam biti potrebno oko 600 do 650 g brašna, dodaje se postepeno. Mutilicom razbijam grudvice, sve vreme dodajem pomalo brašna, a kada testo već dobije potrebnu gustinu, prebacujem ga na podlogu. Ako mislite da su krofne rezervisane samo za bogate recepte sa mlekom i jajima, pripremite se za iznenađenje, jer kada jednom budete spremili po ovom receptu, nikada više nećete spremati klasične krofne. Jer svi potrebni sastojci im daju neverovatnu mirisnu notu i mekoću. Testo je dobilo potrebnu gustinu i sada ga prebacujem na podlogu. Obrađujem rukom, mesim nekih otprilike 15 do 20 minuta. Mora biti mekano i glatko pod rukom, zato se dodaje pomalo brašna. Kada je već mekano i vazdušasto, prebacujem ga u činiju gde sam sipala malo brašna kako se testo ne bi lepilo i odozgo posipam malo brašna, zatim prekrijem prijanjujućom folijom i krpom i testo raste nekih pola sata. Testo je lepo naraslo, prebacujem ga na podlogu, ali ga ponovo ne mesim jer bi tako bilo samo tvrđe. Razvijam debljine nekih pola santimetra i iskoristila sam modlu koju sam inače poručila sa Temua, u obliku srca je i njome sam pravila krofne. Ove posne krofne su meke kao duša, mirisne i preukusne. Iskreno vraćaju me u detinjstvo kada bi mama za vikend zamesila testo, a cela kuća mirisala na ljubav i toplinu. Najmlađi ih najviše vole, tope se u ustima, uvek traže još, a i nestaju za tren. Pripremite ih i vi i ulepšajte i sebi i najmilijima dan. U tiganj sipam malo ulja i zatim su krofne spremne za prženje. Gotove su kada dobiju zlatno-žutu boju. Dekorišem ih otopljenom posnom crnom i belom čokoladom, a i posipam malo šećera u prahu. Zaista su preukusne i predivne. Ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. Takođe podelite s vašim prijateljima ovaj video na društvenim mrežama, lajkujte, a mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim i interesantnim idejama. Do tada uživajte. Prijatno!